Pomože Bog, braći i sestre. Želeo sam danas ovu priču da počnem sa informacijama oko 5G mreže. Naime, gospođa je jedno objavila video snimak preko društvenih mreža gde se vide mrtvi vrapci oko 5G prijemnika u Kruševcu. Posle sam se dvoumio da li to da objavim, da li ne. Međutim, zaključio sam da sami, ako vi sami ne znate da je gore društvene mreže, gore YouTube, gore svi svetski mediji oko toga šta se dešava, da ja ne treba tu nešto posebno, odnosno ne valja govoriti ja, da ne treba posebno nešto tu da pričam, manje više što se već zna. Što se tiče dana zvona, su gotova u crkvi Bogorodice Ljeviške u Prizrenu, znači ponovo će se čuti zvona, to je jako lepa vest, prelepa vest. Hteo sam da napomenem da je jasno svima manje više šta se događa, pogotovo koji je plan za srpski narod, za pravoslavni narod. Sve je to rečeno u mnogim, ajde da kažem, viđenjima, da ne kažem proroštvima, nego viđenjima pravoslavnih staraca, monaha. Mnogi smatraju da se ne treba oslanjati na ta viđenja i da to nije merodavno, međutim, kako vreme odmiče, mi smo i svedoci da se sve tačno odvija kao po nekom predviđanju mnogih ruskih i srpskih staraca, a i grčkih, naravno, i rumunskih, i bugarskih, i svih pravoslavnih. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da mi, ako Bog da, ćemo dočekati tu petrovdansku litiju i vrlo je zanimljivo da nazad ne možemo, a čekaju nas velika iskušenja, jer mi smo Srbi, pravoslavci, svetosavci. I mi moramo napred samo, ali ne napredno, nego napred ka našem istinskom, iskrenom pokajanju, ispovedanju, molitvi, postu i na kraju pričest kao kruna svega. Znam da je teško da povežete neke stvari i da smognete snage kao i svako od nas, da se izborite sa ovim nedaćama i pritisima i ucenama. O tome je govorila i monahinja Makrina na svojim video snimcima, da je javljanje patrijarha Pavla, gde je rečeno da će biti veliki pritisci ucene, da narod više neće moći da izdrži to sve i da će zbog toga doći do nekih dešavanja u Beogradu, u Srbiji, čiji ćemo biti svedoci, ne znamo, ali kako sve po svemu stoji sada, vrlo je velika verovatnoća. Mogu da samo ohrabrim pravoslavce da se ne smeju nikako, ajde da kažem pravo reći, izgubiti veru i da ne smeju klonuti, jer je to i želja i cilj Nepomjanika da mi pravoslavni odustanimo i da bi moglo lakše da nas savlada. Iskušenja su velika, znamo svi. Tako da želim da vam poručujem da ostanete zdravi.